Košarkaši Dunava su izgubili u Staroj Pazovi od Zdravlja iz Leskovca 83-78 i sebi prilično otežali položaj u borbi za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije, jer im je rival bio upravo jedan od direktnih konkurenata. Nakon ujednačenog prvog poluvremena, gosti iz Leskovca su u trećoj deonici meča odlepljuju na 4 poena razlike. Veoma bitna pobeda za nas, direktan konkurent za opstanak. I ništa, idemo dalje, ovo ništa ne znači, ništa nije gotovo, idemo dalje, spremamo se za sledeće utakmice pa da pokušamo da ostvarimo opstanak. Mi treba da se skupimo svoje redove, da vidimo šta smo to, gde smo to grešili, a evidentno je da smo grešili u nedovoljnoj agresivnosti, pre svega u odbrani. Pokušavao je Dunav da preokrene rezultat, no izgleda da je duža pauza zbog popravke oštećenog koša više prijala ekipi Zdravlja, koja agresivnijom odbranom i boljim šutem pravi pobedu i brejk u prvenstvu za lagodniji nastavak sezone. Meni ključ današnje utakmice je to što smo danas imali samo 7 izgubljenih lopti. Mislim da je ovo prvi put od početka sezone da smo imali manje od 11. Šutirali smo 30% za 3 poena, što je za nas nekarakteristično, sa obzirom da smo na poslednjih 5 ili 6 utakmica bili na 20%. Zdravlje je napravilo 3 skoka u napadu, iz toga ide naravno realizacija, iz toga ide motivacija te ekipe i onda ta neka trojka od tablu koja ulazi kao posledica veće želje, veće borbenosti i na kraju dođemo dotle da smo izgubili na domaćem parketu. Dunav u naredne dve utakmice takođe igra sa konkurentima za opstanak u ligi na gostovanju sa Čačkom i kod kuće sa Kolubarom. Zdravlje dočekuje OKK Beograd.